policiji. Da bi posle, kroz nedelju dana, ja malo ogurnula nos i dade u regale. Ja sam ispražnjena, sam iseljena iz stana. Jeste vi poznavali tu komšinicu od ranije? Nisam je poznavala. Upoznala sam je upravo zbog nešto što je njen muž iz sela Sremskog jednog i tako dalje, to ne pričam. Ja sam je pozvala da se upoznamo. Ali ona je bila mila, draga, ljupka, kao sa svojim namerom. Ona je mene krala, krala, krala. Ja sam podnela prijavu 27. marta policiji samo za evra, 1000 evra. Da bi ja posle nedelju dana malo gurnula nos u plakare i videla da fali ovo, fali ovo, fali ono, nema ono, nema ono. I šta sam u policiju podnosila drugu prijavu. Dobro. Evo, to je, podnela sam prijavu 27. marta. I sledeću kroz nedelju dana, da do danas od policije Zemun ja nikakav odgovor nemam. 30. decembra sam uputila pismo načelniku policije Zemun, opisala mu slučaj, rekla ko je kriminalistički inspektor, kome je dat moj predmet i dala mu dva broja telefona sa molbom da mi da neku povratnu informaciju. Jedna fantastična audicija se održava u subotu. Budite tamo ukoliko želite da se bavite nekim lepim stvarima. Naše gošće, Maja Šćekić, direktorka afirmativnog centra. Dobar dan. Majo, evo da čujemo audicije 28. ali pre toga da čujemo nešto više o afirmativnom centru. Šta deca se mogu da nauče? Vreme je za prelistavanje na Studio B. Budite sa nama narednih 20 minuta. Moja koleginica Jelena Petrović sa mnom danas u prelistavanju. A prvi kongres kardiovaskularnog imidžinga Srbije, evo pokazat ćemo i to pod pokroviteljstvom. Toliko dugo da postoji centar Vitalis. Toliko dugo medicina ta postoji i dugo je naša praksa iz Vitalisa. Znači mi smo ne samo prva doktorska praksa, nego prvi... Tura gde zapravo možemo i da pročitamo kako da konzumiramo najbolje suplemente. Jeste, knjiga je pravi vodič za sve one koji hoće da budu sami sebi doktor. Si centra Vitalis, javite se, kupite preparat koji je vama potreban i svakako ukoliko imate neki problem ili želite samo preventivu, najbolje je da to radite na prirodni način u centru Vitalis. Vesna, hvala mnogo. Hvala vama puno. Na gostovanju, a vi ostanite uz nas. Obilazeći tri izložbe u Narodnom muzeju koje su zatvorene zbog početka rekonstrukcije interijera, ministar kulture i informisanja Ivan Tasovac rekao je da je ministarstvo podržalo inicijativu za promenu naziva Narodnog muzeja u Beogradu u Narodni muzej Srbije. Rekonstrukcija te institucije, kako je ranije najavljeno, trajeće do maja 2016. godine.